Dobro, ajde. Ajde, hoću. Ajde. Ajde. Aj, kresni ga sad. Osnovna ideja je bila u stvari naša želja da igramo fudbal sa nekim drugim van našeg objekta, van našeg dnevnog boravka, van naše škole. Meni je rekao vaš trener da vi niste fizički spremni. Tako da ću ja fizički malo da vas pospremim za ove turnire. Čujem da imate dosta turnira. I treba na Šonsiju da se igra, jel? Dobro. Odlet. Tako se kurbla za svoj kraj.